Ali nemoj biti alkoholičar ko ja. Ja sam učinio djete i suprugu, a kuću su moju prodali. Drugi elementi. Moj život je buran, anuliran, jedan kroz jedan. Neko me drugi ubio. Ostajem kao čovjek. Ne dam nikom gore nikakve. A neka, pravda. Šta radiš ti? Šta ti briga šta ja radim? Čekaj! Nisi tvoj pare. Nisam tvoje. Ja sam mu zaradio. Neka se. Dan pare! Ješi! Dat pare! Mogu ti dat šljagu, šu! Daj pare! Ustaj! Neću! Čuješ šta ti govorim, ustaj! Neću, hodim futbol! Studiraš! Ustaj! Mamka, jaj! Šta hoćeš? Ustijaš! Daj mi pare! Mislili